naša kućna ljubosnica Milka. Nju volim i dan danas. Nju je moj pravilnik okrivio da je bila za smrt u mom malo brata Milka. To nije istina. Rekao je da je, da je ostala voda u povrtu, da je Milka nije izgledala. Što mi se stvarno da je nepravda prema Milki. Milka je odvezao naš sused koji je bio specijalno fijakerista. Našu kuću je došla nova kućna pomoćnica Anđelka, ali Milka se ubrzo vratila. Mamica je ponovno ostala trudna i nosila je još jednog malog brata kojeg sam nazvala Zdravko, zato što sam želila da bude zdrav, ali mamica je preminula. Tatek je od sve tuge počeo piti i doveo nas je u krizu. Nedugo i on je umro, a naša kućna pomoćnica Pestida je prodala našu kuću i sama je kupila. Milka ju je čupala i grebala po licu i mi smo se preselili kod našeg susjeda.